Zdrava i stabilna porodica oslonac je društva, ali važan preduslov da dete stasa u stabilnu odraslu osobu. Kako izgleda jedna takva porodica? Može li da zaustavi negativne i loše uticaje okoline i kako u vreme velikih izazova sačuvati decu? Sve to pitamo psihologe, a sa nama su danas docent dr. Snežana Svetozarević sa Odeljenja za psihologiju Filozofskog fakulteta u Beogradu. Dobro nam došli, hvala što ste danas sa nama. I Gordana Mijalković-Stojiljković, dečji psiholog sa dugogodišnjim iskustvom rada sa porodicama i decom. Dobro nam došli. Hvala. E sada ćemo proći karakteristike jedne stabilne porodice. Gordana, pomoći ćete nam da shvatimo šta je od ovih stavki najvažnije, a šta možda može da izostane ako nisu idealni uslovi. I kaže, odlike stabilne porodice su otvorena komunikacija, međusobno poštovanje, ljubav, dobar odnos roditelja, međusobno poverenje i zajedničko provođenje vremena. Šta biste rekli od ovih šest stavki da je, pored možda ljubavi, neophodno da bi porodica dobro i stabilno funkcionisala, a šta možda može i da izostane? Pa rekla bih da komunikacija, recimo, jako bitna stavka. Znači, ne sme da izostane. Tako otvorena je komunikacija. Tako je. Ne bih rekla da može da izostane, ali da možda može da se na drugačiji način sagleda, to je faktor vremena. Mm-hmm. Odnosno provođenje vremena. Tako je, gde je možda akcenat više na tom kvalitetu vremena nego na količini. Dakle, mm-hmm. samo bih tu malo neki otklon napravila, ali u svakom slučaju biti zajedno je veoma važna stvar u jednoj porodici. A koliko često, znate, postoje roditelji koji će se žaliti i reći, ja sam po ceo dan na poslu, dolazim umoran, nije mi ni do čega, moram da skuvam ručak, da operem veš, da radimo domaći i tako dalje. To nije provođenje vremena, ali tako kvalitetnog koje bismo rekli, pa dobro, bili smo zajedno u istoj kući, jel? Da, to nije provođenje vremena. To nije prosto boraviti u zajedničkom prostoru ne znači istovremeno provoditi to kvalitetno vreme. Dakle, opet se vraćamo na tu komunikaciju i interakciju. Prosto je važno da nekako budemo svesni jedni drugih, jel da? Šta je kome potrebno, sa čime ko dolazi. Puno razgovaramo o odnosu dece i roditelja. Klasična je ona situacija gde dete dođe iz škole puno nekih doživljaja i najradije bi odmah da ispriča mami šta je sve bilo. Mama pere sudovi i kaže, aha. Ali nema kontakt očima, je li tako? Aminuje, a u stvari pola i ne sluša. Jeste. Dakle, vrlo je važno da dete oseti da ga roditelji čuju i slušaju. I to aktivno slušanje koje se dešava u toj vrsti kvalitetnog vremena je i obrazac koji dete uči takođe da sluša. Imamo taj koncept poslušnog, odnosno neposlušnog deteta. Ne možemo očekivati da nam deca budu poslušna ako mi njih ne slušamo, ako ih prosto ne čujemo u smislu da ih razumemo. Što bi se rekao, zakon akcije i reakcije. Pa u osnovi, da. Bazično, da, tako rečeno, da, i pojednostavljeno. Ali to je cijela priča zapravo i o obrascima ponašanja koji se nekako u kući aktiviraju i oni su osnova za kasnije učenje u raznoraznim situacijama i primenu tih nekih veština komunikacijskih, socijalnih, razumevanja drugog, razumevanja namera, motiva drugih osoba. To se sve uči u tom porodičnom prostoru i porodičnim situacijama. Tu se uče muško-ženski odnosi, tu se uči pravo da se zauzmeš za sebe, da se izraziš, da se izboriš za svoje potrebe, recimo u odnosu, u rivalitetu između braća i sestara, jel da, međusobnim. Tu su svi ključni odnosi koji se posle u životu razvijaju ili strukturiraju na nekim različitim nivoima. Nivoima, tako je. Od toga neki su adekvatni, neki su prosto, kako da kažem, samo su usisani, ali njihova neadekvatnost sačeka kasnije ukoliko neke nove odnose za korekciju ili za manifestovanje nekih loših ponašanja. E sada pričamo figura majke i figura oca. Šta treba jedna majka da donese detetu, a šta figura oca predstavlja detetu u, kako da kažem, jednom stabilnom smislu, jednom zdravom smislu. Dakle, šta treba deci da pokaže otac, a šta majka?
ovo što ste sad ponudili je jedna priča o roditeljskom paru koji prosto pre svega svojom interakcijom, svojim međusobnim odnosima i usklađenošću i spremnošću da fleksibilno prati jedno drugo. Prosto... I šalje sinhrone poruke, dakle, da nisu disonantni tonovi, mama priča jedno, tata drugo. Jeste, i taj deo je zapravo možda nekako značajniji od ove odvojenosti polne, polnih karakteristika, dakle, taj sklad roditeljskog para i ono što kažemo praksa vaspitna i tako dalje. Kad zabrani mama, onda mora da zabrani i tata, ne da kaže pa ja te puštam. Pa, recimo, da, čak i da ne zabrani, ali da ne omete. Da prosto ne stavlja klikove u točku. Da, tako. Ima pravo da ima drugačiji stav, ali prosto da u tom trenutku može da se uzdrži, da onda roditelji mogu o tome da razgovaraju. Može čak i da priđe detetu na jedan drugačiji način. Dobro je da jedan roditelj bude, kad nekako pređe svoju granicu i kad se zahukta, da onaj drugi može da spusti loptu. Suština je da nekako imaju zajedničke ciljeve u vaspitanju, onome što žele svom detetu, i u obrazovnom, i u vaspitnom, i onako u razvojnom smislu. Jel, da nekako da u stvari nude isti sistem vrednosti. Tako je. Ili čak i, opet, ako nije identičan, da je dobro usklađen sa nekim različitim akcentima i različitim stvarima na koje jedan ili drugi roditelj koje neće zbunjivati dete, da. Tako je. E sada, kada pričamo o porodicama gde toga nema, gde su roditelji u svađama, a ima i onih porodica gde su deca sa samo jednim roditeljem, da li je to majka ili otac posle razvoda ili, nažalost, posle nekog nemilog događaja ako neko premine. Dakle, kako onda ta deca koja žive u takvim porodicama mogu da se, što bi se reklo, izvuku i stasaju u stabilnu osobu koja nema frustracije i traume? Opet je u pitanju jedan autentični i otvoreni odnos jednog roditelja i jednog deteta, s jedne strane, ili pak podrška barem jedne osobe koja svojom stabilnošću i adekvatnim emocionalnim odnosom sa detetom podrži razvoj deteta. Dakle, minimum je potrebna ta jedna osoba. Jedan stabilan roditelj. Jedan stabilan roditelj je neophodan. Nastavljamo vrlo brzo ovaj razgovor. A često ćete čuti kako deca previše koriste mobilni telefon i kako video igrice i društvene mreže imaju prejak uticaj na njih. Zašto je to tako, čućemo od specijalnog pedagoga Milana Radovanovića, a gledamo insert iz emisije RTS Ordinacija koja je snimljena pre tragedija i koja još nije emitovana. Radili smo jedno istraživanje, to već ima 10 godina, i malo više bilo za video igre, ali negde pratimo i dan danas da se to samo prosto prenosi, jer to je model koji donosi novac. Dobro. I to istraživanje koje smo mi radili, kasnije su i kolege radili, isto je potvrđeno. Međutim, gde je problem? Što IT industrija to znala mnogo pre nas. Pre nas učeka, mi smo to tek kasnije shvatili zapravo šta oni rade, ne bili došli do konzumenata. Dobro. Proučavali smo šta je to što klinci koji se previše navuku na video igre dobijaju preko tih video igara. Koju to nezadovoljenu potrebu iz svakodnevnog života zadovoljavaju video igrama jeste i zašto su baš konkretno neke dve vrste igara, MMORPG i MOBA igre, bile najproblematičnije koje se igraju ti velikim grupacijama online. Potreba za bliskošću, potreba za važnošću i potreba za pripadnošću. Negde iz kuće nisu poneli taj osjećaj, ovde sam važan, ovde pripadam, s ovim ljudima ovde sam blizan. Ovde me prihvataju i vole ovakav. A u online svetu, u gildi, u klanu ili nekoj drugoj grupaciji u kojoj igraju, dobijem to osjećanje pripadnosti, važnosti i bliskosti. I onda prosto i razgovarali smo s njima, dajte konkretan primjer, ajmo da vidimo šta. Drugar koji je, ne znam, na istom serveru kao ja, koji živi, ne znam, u Skandinaviji, mi je bliski nego, ne znam, moj član porodice koji je 2,5-3 metra iza mene. Prosto s njim imam veću bliskost, njemu ću da se poverim, njemu sam važan. I taj moment negde često su prepoznavali, recimo, ovo što ste rekli malo pre, roditelj dođe kući umoran je, bavi se poslom, gužva ga je uhvatila dok se vraćao sa posla i tako dalje, i nekako ta svoja potreba roditeljska da stane malo da odmorne, dođem sebi, mi je bitnije od potrebe da sedne s tim detetom i malo provedem vremena. I to je ono što smo vidjeli kod te populacije koja stvori zavisnost, da te potrebe zadovoljavaju. Ali kažem, meni je bilo fascinantno kad smo onda to krenuli da prezentujemo po raznim konferencijama i tako dalje, ljudi iz IT sektora su prilazili kao, da, to se zna. Mi to znamo već godinama unazad, te vrste video igara bukvalno promovišu tu zadovoljenje potrebe za pripadnošću, važnošću i bliskošću. Na jednoj konvenciji smo nešto pričali, jedan kolega i ja, i ja sam dao primjer čekića. Čekić je odlična alatka, ali možda bude i oružje. I tako. I seća se da se jedan kolega nadovezao na to, da li biste pustili dva deteta od 5 godina samo u sobu sa čekićem na 45 minuta?
Najverovatnije ne bismo. Čekaj bre, Čekić, petogodišnjaci, zveknuće se u glavu, desit će se nešto. Nešto, povredit će se, da. A pustimo ih same s telefonima 45 minuta i više. Mm. Zašto? Nastavljamo ovaj razgovor u studiju. E sad, Snežana, uvek se postavlja ono pitanje kako da roditelj napravi procenu. Da li je dete razmaženo ili zaista trpi neku teskobu? Znate, dete će se buniti možda, neko će se zatvoriti, ali ima onih reakcija kada će neko negodovati, nešto će biti teško. Dakle, gde je granica razmaženosti koju verovatno i roditelji razvijaju nekim svojim postupcima, a gde je granica one prave teskobe i kako da je detektujemo, da ne grdimo dete ako je možda zaista u nekom pritisku i neprijatnom stanju? Ono o čemu je važno voditi računa iz perspektive roditelja jeste to do koje mere se naše dete menja. Trebalo bi da se zapazi da li dete od jednoga vedroga energičnog deteta polako postaje ćutljivo, zatvara se u sebe, ima neke specifične preokupacije, interesovanje i valjalo bi onda potragati koje su to okupacije interesovanja, ali ne narušavajući grubo granice i privatnost deteta, posebno ako je adolescent u pitanju, jer će samo još više da se zatvori. Da, oni traže privatnost. Tu je potrebna onako jedna vrlo, vrlo jedan delikatan hod oko detetove granice na osnovu koje postavlja privatnost i praćenje toga šta je to što dete radi, a što dete ne radi. Jer ako se izvinite, zatvori... evo sad se mnogo govori o tome da roditelji treba da proveravaju mreže, da treba da proveravaju telefone, da ulaze u mailove deci, da vide šta deca rade, šta čitaju, sa kim razgovaraju, na koji način razgovaraju. Da li je to kršenje privatnosti deteta? Jer dete neće uživati u tome ako to roditelj radi. To će smatrati kršenjem privatnosti. To može da izazove vrlo burne reakcije, pogotovo kada govorimo o detetu uzrasta negde od 13 do 16 godina, jer u tom nekom periodu ono promptno reaguje, naglo, brzo, intenzivno na pokušaj kršenja granica, kako postepeno odrasta, tako nekako već nalazi druge načine da se izbori za autonomiju. Pregovaranje sa roditeljima, dogovaranje, ponekada suptilno trgovanje, ne bi li izvukao neku svoju korist. Ali po tim okolnostima takav ulazak u deteta u svet bi zaista mogao da proizvede možda i drugačiji efekat. I revolt. Pratiti, da, jer sad se postavlja pitanje šta onda mi to detetu nudimo, da li je to neka vrsta dvostrukih aršina, ako mu potajno proveravamo naloge i sve ostalo. Drugo, mislim da je važno voditi račune o tome, ne znam kakava je percepcija auditorijuma, odnosno gledalaca, ali ja nisam sigurna do koje mere ću moći da pratim tehnološki razvoj svog deteta. Tako da mislim, uvek postoji mogućnost za alternativnim profilima i alternativnim načinima da se neke stvari realizuju. Mislim da opet tu imamo tu situaciju koja se tiče razgovora sa detetom i prepričavanja, šta je bilo novo, je li bilo nešto duhovito na internetu, vidim, zadubio si se u neku igricu, koji je njen smisao. Pokaži mi kakva je. To, na primjer, Minecraft je fantastična stvar. Tako je, tako je. Tako da mislim sada ne bude da je promocija, ali ima nekih igara, sad sam se uhvatila za one jedine koje u mom iskustvu. Da, koje nisu destruktivne. Koje nisu uvek bude neki primjer sa nečega što se onako provuče kroz igricu, ali većinom je kreativno nešto što je konstruktivno, ali prosto čak i kad postoji taj agresivni sadržaj, vi opet imate prilike da ispratite kako vaše dete reaguje na njega i šta je to što radi sa njim. Znate, taj nivo kontrole tipa roditeljskih aplikacija koje opet morate da instalirate kad dete nije pažljivo, a telefon je zaštićen šifrom, pa GPS praćenje, pa proveravanje naloga, proveravanje poruka, opet vam kažem, dete što je pametnije, što je starije, uvek može da nađe neku svoju alternativu. Ključ je u ovome što je koleginica onako divno sažela, a to je ključ je u provođenju kvalitetnog vremena sa detetom i razgovaranju sa detetom. Deca mnogo više primete i razumeju nego što mi mislimo. I deca su mnogo promućurnija nego što nam deluju i deca su mali lakmus papiri koji nepogrešivo upijaju naše emocije i naša unutrašnja stanja. Tako da u tom nekom smislu smo i mi na vrlo ozbiljnom posmatranju, iako toga nismo svesni, ali ključ jeste u kvalitetnom vremenu, kvalitetnoj komunikaciji, razmeni i razgovoru i da roditelj aktivno sluša dete
i da razmišlja i da rezonuje i u krajnjem slučaju da bude nekako i kritičan prema sebi, tako je, da, i sebe staviti pod lupu, ne samo decu u okolinu i tražiti uvijek krivca na drugoj strani. Koja je uloga i funkcija škole u svakom smislu i da prepozna problem i da ga možda koriguje ako to nije uspela porodica? Ušto može li to recimo škola? Da li mi previše očekujemo, znate, od vaspitača i nastavnika? Puno očekujemo od vaspitača i nastavnika, previše u onom smislu da oni ne mogu prosto da imaju roditeljsku funkciju, to definitivno, jel? Ali sa druge strane, moć škole kao socijalnog prostora, u kojoj je vršnjačka grupa, u kojoj su neki drugi značajni odrasli, koji svojim ponašanjem nude različite modele, drugačije, šire, u svakom slučaju raznovrsnije od onoga što imamo u porodici. Situacije u kojima zapravo moramo razne životne veštine da učimo. Pričamo o tome da moramo tu da naučimo da budemo i deo tima, a opet da budemo i svoji, da razvijemo neku individualnost, da naučimo da postavimo cilj, da težimo ka nekom, da naučimo šta trebamo da uradimo da bismo postigli uspeh, ali da naučimo kako da podnesemo neuspeh. Uh-huh. Pa onda da nekako se odupremo pritisku grupe, a sa druge strane opet da imamo i svoju inicijativu. Sve se to uči u školi. Nije sve učenje iz udžbenika i sa table. To su te interakcije koje su škola života. I u tom smislu su prosvetni radnici zapravo bitni, jer oni mogu da pomognu, da kanališu, da usmere sve te procese. Mogu da vide nešto što roditelji ne mogu. Čak imamo situacije da kad pogledamo, neki put je učiteljica duže ili nastavnik duže sa detetom nego roditelj. Dešava se u ovim nekim okolnostima, jel? Postoje granice koje su relevantne i ograničenja koje su relevantne zato što je bitno da nam deca budu bezbedna. I to je pod jedan. Znači, u nekim situacijama moramo da frustriramo i moramo da zaustavimo dete, da mu ne dozvolimo baš sve i svakakve iskustva i da mu ne dozvolimo da se suoči sa baš svakakvim informacijama, zbivanjima. Da, i takva odluka nema alternativu, to je definitivno. I u takvim situacijama mi takođe frustriramo dete. Jedna od naj, možda ilustrativnijih situacija kako roditelj frustrira dete je kad mališani propuze i krenu da se kreću u određenom pravcu. A onda dođe taj džin, podigne ga i, ja kažem, stavi ga pod mišku i odnese ga u suprotnom pravcu. Pa to jeste frustracija. Da. Ali to roditelj radi, naročito radi ako se dete kreće ka nečem opasnom. Jel? Znači, ajde kažem, na tom vrlo ranom uzrastu, to je taj vid frustracije, kako dete raste, donosi nove frustracije. Pa između ostalog, to je i količina vremena na telefonu, to je i vreme izlaska ili prostor gde se izlazi i tako dalje. I to je to na priča postavljanja granica. A koliko dete treba da ima slobodnog vremena? Recimo u tim nekim, da tako kažem, tinejdžerskim godinama. Opet je to negde ne postoji teško pravilo. Proceniti. Zavisi od individualnog tempa, temperamenta deteta. Ono što jeste važno, to je da se obezbedi kvalitetan san u toku noći. Mm-hmm. Školske aktivnosti, kada dođe sa aktivnosti da odmori jedno sat, dva vremena, ali to su vrlo paušalne i vrlo aproksimativne ocene. Suština je u tome da zaista primetite da se dete ne lomi u svemu tome. Neko drugi će vam reći, pa dobro, fizička aktivnost nije aktivnost i možda bi mu posle škole zapravo i više prijelo da pravac produži na trening. Na trening da se istrči, da se istrči, da promeni mentalni set, da se nauživa i da se isprazni i tome slično. Opet vam kažem, najvažnije u svemu tome je pratiti dete. Dragi dame, ovo je jedna velika tema o kojoj ima mnogo toga da se priča. Ja vas pozivam da nam se pridružite ponovo. Nadam se u nekim boljim okolnostima. Hvala još jednom, vidimo se. Hvala vam. Nadam se da je bilo korisno sve što ste čuli, a nama se bliži kraj današnjeg druženja.